Pa ja sam već rekao, ostala nam je ulica Stojana Miladinovića, mislim da je nekih 400-500, možda i više metara. Znači, to je poprilično veliki posao. Ljudi moraju samo da shvate, ponekad im se čini da je to sporo. Postavljanje glavne cevi ide jako brzo. Znači, imate mehanizaciju, 100 metara cevi, to jako brzo ide. Menjaju se svi priključni vodovi, tu je ručni iskop zbog instalacije koje se nalaze, to ide jako sporo. I upravo nam to oduzima mnogo vremena, ponekad to traje mjesec, dva, kada je neka ulica duža, ali kažem, to je posao koji nas čeka i koji je poprilično veliki. U našem planu stoji i izgradnje vodovodne mreže prema Hladnjači, znači tamo ima jedno naselje koje je već nekoliko godina, ajde, nema problema sa vodom, jer jednostavno nije ni imalo vodu sa gradske mreže, vratno imaju bunare, znači u našem planu je do kraja godine uradimo i tamo vodovodnu mrežu za te potrošače koji se tamo potencijalno, kažem, koji se nalaze. Ono što očekujemo je, još jedna krupna stvar, do kraja godine, ja se nadam da ćemo tu trku s vremenom dobiti, a to je izgradnja mini postrojenja za pročišćavanje za selo Izvor. Znači, u našem planu je izgradnja kanalizacije u selu Izvor. Za ovu godinu je odvojeno 22 miliona za postrojenje, jer bez postrojenja ne možete ništa drugo da radite. Znači, u ovoj godini postrojenje i eventualno deo cevovoda prema reci Niševi, u sledećoj godini se planira mreže kroz selo, Izvor i izgradnja kanalizacije. To je još jedan jako, jako krupan ovaj projekat, ali samo znači da podsjetimo da od te naše namere, od tog dugoročnog plana da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju, nismo odustali. Znači, ove godine postrojenje, sledeće godine mreže u selu Izvor i vidjet ćemo kako ćemo i na koji način ćemo finansijski rešavati deo sela Berilovac koji takođe nema